Otkud ja u kolima, a tema videa gume za motor? Pa razlog je zato što upravo idem da uzmem gume za motor koje su morale da stignu iz Nemačke. Jednostavno ovde nije bilo tih guma u toj dimenziji koja meni odgovara. Zvao sam u 2-3 radnje, tačnije i uvoznika Pirelli guma. Stigle su gume, nema tih koje meni odgovaraju. Sada je mart, moguće da će to opet stizati u toku sezone, da će ih biti. Ali ja sam rešio to sada da zamenim. Meni je zadnja guma 2 puta krpljena u zadnje vreme i neki ekseri, šrafovi vađeni iz te gume, tako da sam ja to rešio sada da zamenim. Stiže mi iz Nemačke, ovim putem hoću da se zahvalim Rumbi. Rumba je moj prijatelj pre svega i bajker koji je našao te gume u Nemačkoj i kupio i poslao mi ovde. Model guma koje sam kupio, to su gume Pirelli Škorpion Rally STR. U nastavku ćemo malo još pričati o tim gumama i onda idemo u servis da ih namontiramo, šta drugo. Kao što sam i rekao, pre nego što odemo u servis da namontiramo ove Pirelli gume, hteo bih par rečenica o tim gumama, zašto sam baš njih odabrao. Pre toga jedno pitanje, kako izabrati gume za vaš motor, kako ih ja biram? Prvo i osnovno, informišem se kod drugih bajkera da vidim šta oni voze, koje gume, kako su zadovoljni, onda pravim neki svoj uži izbor, potom se informišem na internetu, na YouTube-u i tako dalje. Obzirom da sam ja promenio jedno 5 proizvođača guma, a ono što mogu da preporučim i da nisam odabrao baš ove gume koje nisu klasične street gume, koje bi gume ja stavio na Hondu. Znači stavio bi ili Michelin Pilot Road 4, to sam prezadovoljan sa tim gumama. Sada je izašla je Pilot Road 5 ili Pilot Road 6 je izašla ove godine. Znači Michelin, ili bi stavio Dunlop, ovo je Road Smart 3, sada je izašla Road Smart 4, znači 100% Road Smart 4 bi stavio, znači ove su Dunlop gume Road Smart 3, ni u jednom jedinom trenutku nisam osetio bilo kakvo proglizavanje ili slično. Odlične gume, možda bi čak i pre stavio ove Dunlop Road Smart 3 ili novije što su izašle ove godine Road Smart 4. Ali hoću da se vratim na ove gume Pirelli koje sam ja kupio i da vidim kako sam, da vam objasnim u stvari kako sam ja baš zacrtao te gume da kupim i zbog čega sam u stvari ja kupio ove gume. Zašto sam baš izabrao ove gume? U principu, dosta vremena kada pogledam provedem nekad i van asfaltnog puta, vozim po nekom makadamu, idem do nekih jezera, spustim se do neke reke, odem do nekog vidikovca i stalno sam u nekoj strepnji od kamenja, oštro kamenja, od stena,
blata, peska, šta će tu biti, da li ću da isečem obične gume ili neću. Obzirom da vozim sam, jednostavno sam hteo da smanjim taj rizik, koliko je to moguće, u nadi da ove gume neće biti bučne, obzirom da imaju ove kocke. Proučavao sam malo ove gume i oni su u principu Pirelli uradio sledeće. Imaju neku novu komponentu gde su dodali dosta više silikona, baš zbog toga da guma bude mekanija, samim tim bit će i udobnije. Znači ovo nije klasična off-road guma, ovo je, kao što kaže naziv, Rally STR. Rally je off-road, STR je street, znači nešto pola-pola. Da nastavim, znači Pirelli je ubacio tu neku novu komponentu u ovu gumu, dodao više silikona i povećao to hvatanje, taj grip, da kažem, zato imaju ove kocke su skoro spojene, za asfalt. Šta su još uradili? Oni su spojili ove kocke, znači nisu odvojene kao kod klasične off-road gume ovim delom ovde, tako da zagrevanje gume po sredini prelazi polako i na ovaj deo gume, kao kod street gume uvek se greje od sredine, ide greje se, cela guma bude ugrejena posle neke vožnje. Sad oni su to smanjili, znači nisu kocke odvojene, povezali su ih, ta toplota ne zadržava se ovde, onda bi se pre potrošila guma i kidala, prolazi toplota tokom cele i levo i desno i guma bude ravnomerno ugrejana, u principu nešto nalik obične street gume. To bi bilo to. Sada nastavljamo u servis, idemo da namontiramo gume da vidimo kako izgleda montaža, demontaža, balansiranje guma. Evo me u Motolandu, došao sam da zamenim ove nove gume. U njihovom servisu oni, pored prodaje moto opreme, imaju i servis gde svu opremu, rezervne delove možete odmah da ugradite. Idem da vidim šta se dešava sa gumama. Evo i moj prvi utisak. Gume su stavljene, prešao sam nekih 50 km ovde po gradu, ono što je meni bilo bitno, tu sam zadovoljan. Gume nisu tvrde, mekane su, udobne su, imaju minimalne vibracije i to pri nekom kretanju od 10-15 km na sat. Tako da moj neki prvi utisak je da sam ja za sada baš zadovoljan. Neki poseban utisak mogu da kažem tek posle par nekih dužih vožnji. Tako da to bi bilo sve za ovaj video. Subscribe na kanal. Vidimo se u nekom sledećem. Ćao!